Mi se pridružujemo ovoj humanoj i ekološkoj akciji Blica i VIP-a. Dakle, pored drugih gradova koji su tokom leta učestvovali u ovim aktivnostima, evo i grad Pirot je suorganizator ove akcije na Gradašničkoj reci. Smatramo da ljudi koji se ovde budu okupili tokom dana, jer akcija će trajati tokom čitavog dana, očekujemo da se pridruže i druge organizacije na Gradašničkoj reci, i naša poruka je veoma jasna. Dakle, čistimo, održavamo našu sredinu, okolinu, da ona bude zdrava, da bude bezbedna, a naročito korita reka koja u nekim lošim okolnostima mogu da budu i opasna po okolinu. Prema tome, grad Pirot će uvek, pored redovnog i preventivnog održavanja javnih površina uopšte, organizovati akcije ovoga puta sa Blicom i VIP-om, ali u narednom periodu i druge akcije vezane za održavanje životne sredine. Mi pozivamo dobre ljude, savjesne ljude, odgovorne građane da ipak budemo bolji, jači i da pokažemo da možemo da Pirot održavamo onakav kakvim treba da bude, a to je čist i uredan grad koji pruža dobre uslove za život i rad. Pored životne, zdrave životne sredine, bitna je i bezbednost građana, jer nekad može da se desi da upravo bacanje smeća u korita reka može da bude presudno, da li će doći do izlivanja reke u okolnja naselja i time se napravi mnogo veća šteta. Prema tome, još jednom pozivamo građane da ne bacaju smeće, naročito ne u korita reka. Ovim delom u planu je da to bude deo koji prolazi kroz grad, dakle od ušća u reku Nišavu i negde do iza Buvljaka, tu gde je ovaj uglavnom urbana sredina, to će se raditi, a naredne godine ćemo u gornjem delu najverovatnije čistiti mašinama, jer to zahteva daleko opsežnije akcije na čišćenju i uređenju Gradašničke reke.